Poštovanje, moje ime je Žarko Petrović. Danas hoću da pričam o razlici između generalizovanog anksioznog poremeća, anksioznosti i eventualno ćemo da provučemo paniku. Veoma često se ljudi javljaju sa idejom da imaju ili im je diagnostifikovan generalizovani anksiozni poremećaj, ali šanse su da je to u određenom broju slučajeva je ovo pogrešno postavljena dijagnoza, jer se ne pravi jasna razlika između generalizovanog anksioznog poremeća i poremeća anksioznog poremeća ili anksioznog poremeća sa paničnim napadima, koje su sve već varijante u DSM-u. Jako bitno za generalizovani anksiozni poremeć je da se zna da je glavna karakteristika da se da osoba brine za sebe ili druge i da misli koje su anksiozne dolaze kao plejada, kao čitav spektar mogućih problema koji ovo se nameću i preplavljuju osobu. Recimo, ajde odmah primer, šta ako mi dete ovog trenutka palo i u školi je i sad krvari ili je slomio ruku, a šta ako mu nije dobro, šta ću da radim ako se vraćamo pa upadne u jarak ovamo, onda šta ako sam peglu zaboravio sad kad sam se peglo za ovaj video, i tako cela serija glupih misli koje dolazi iz spektra povređivanja, prevencije neke katastrofe, uvek neki razlozi za brigu. Mogu da budu vezani za sebe, za sobstveno zdravlje, mogu da budu vezani za druge i najbliže, mogu za političku situaciju, može sve. I sve izaziva anksiozno stanje emocije gde se preplavljuje strah, uznemirenost, telesne teskobe i tako dalje. I onda, kod generalizovanog anksioznog poremeća, kad razgovarate sa osobom, ne možete da uhvatite fokus, osim recimo brine o sobstvenoj deci recimo i o njihovoj sigurnosti i budućnosti, a istovremeno se uplivava i politika i rat i treći svetski rat i opasnosti i da li će da imamo brašno i tako dalje. Svi ljudi, može se kaže da svi ljudi imaju tu vrstu brige, ali kod generalizovanog anksioznog poremećaja to onemogućava osobu da funkcioniše normalno i zbog toga ima celu seriju problema i izazova na dnevnom funkcionisanju. Kod anksioznosti to nije slučaj. Anksioznost ima jednu užu temu. Tako da, ako čovek brine šta ako dobijem infarkt, lupa mi srce, što mi lupa srce, šta je taj bol u grudima, da li da zovem hitnu pomoć, nije mi dobro, vidite da to već ima veze samo sa srcem i sve se vrti oko jednog paničnog ili subpaničnog straha od srčanog udara i smrti. Nadam se da možete da osetite razliku, ovo je nekako podskup, nekako je uže definisano, dok je generalizovani anksiozni poremećaj mnogo šire. Tu možda se spomene i činjenica da i hipohondrija se, kao i generalizovani anksiozni poremećaj, može da se propusti kod hipohondrije, ali kad smo je spomenuli, glavna karakteristika, znači što dokumentacije koje pojedinec ima mora bude deblje od ove moje velike šolje, znači duplo ovoliki štos, lekari koji su dali te nalaze mora da poznaju do tančina tu osobu i da prevrću očima ako su vaspitani, ali ako su nevaspitani ili normalni, da kažu daj be, beži, nećemo da te testiramo, ne možeš da radiš magnetnu, neću da ti dam uput, u redu je s tobom. Znači, kod hipohondrije vidite da pojedinac ima jednu bolest, izabranu bolest, drži se nje i svima se popeo na glavu ovo sa svojom simptomatologijom i kukanjem, a hipohondrija ne može da bude, e, imam srčani, e, imam moždani, e, možda mi pritisak ne valja, a šta ako imam MS, a šta ako imam ovo. Znači, tako i kod generalizovane anksioznosti. Zašto je bitno da se razlikuje? Pa prilikom identifikacije tih bazičnih problema mnogo ćete lakše da se krećete ako znate tačno šta je problem. U suštini, na onom prvom nivou psihoterapijskom, gde se bavimo simptomom, mislima, edukacijom, normalizacijom, onda direktivnim otkrivanjem, zove se u engleskom
valjda directive discovery. Postavljanjem pitanja mi uobličavamo i nekako regulišemo, uvodimo neka pravila u misleni tok klijenta i učimo ga šta je zapravo legitimno, šta nije tačno, šta su njegove pretpostavke, a šta ima uporište u psihologiji, realnosti, medicini itd. Tako da u tom prvom koraku u psihoterapiji i nije esencijalno da se jasno da dijagnoza, zato što se radi sa simptomom, pa sad koji god simptom dođe treba da se normalizuje. Takođe treba da znate da zavisno od vrste problema, ali od nekoliko seansi, dve, tri seanse je potrebno za neke prve pomake, a nekad je potrebno i 2, 3, 5 meseci za prve pomake. Tako da, jako individualna stvar i što je čovek sigurniji u dijagnozu koju je dobio i što je tačnija i ušao u pravi tretman tog problema, to će efikasnost i eventualno poboljšanje da dođe brže, što je i cilj. Cilj psihoterapije se pomogne klijentu, nije cilj psihoterapije da se klijent fascinira, da bude oduševljen, da bude zaveden, da bude omađijan veličinom terapeuta, kog briga, znači ili ti je bolje ili ti nije bolje, to je ono kao krajnji cilj. I uspešnost terapije se zasniva na tome da li je postignut cilj koji treba se postigne ili nije, da li je klijent bolji ili nije. Zato je jako bitno da klijent isto shvate da nije bitno šta oni misle da će da im pomogne, treba da pokušaju sve i istovremeno ako ne mogu da dođu do terapeuta za kog su se odlučili oni, ili terapeut usmeri nekog drugog, nemoj da oklevate, prihvatite to, zato što veoma često psihoterapeut, psihijatar, psiholog zna bolje šta će vama da pomogne, da proceni da li to on možda da reguliše ili ne, nego sami vi. Znači nije poenta da vi budete zadovoljni, poenta je da budete bolje. Kako će se doći do toga, slušajte stručna lica. Sad smo malo iskrenuli sa teme, ali nadam se da ste uhvatili poentu da dijagnostifikovanje generalizovanog anksioznog poremećaja u odnosu na agorafobiju je ređe, anksioznost je češći poremećaj, jedan od najčešćih top 3, ide u komorbitetu, znači zajedno može da ide sa panikom ili bez. Kad imate anksioznost sa paničnim poremećajima, onda imate i panične napade. Da spomenemo i tu stvar, potrebno je bar 2 panična napada nedeljno, bar jedno 2-3 nedelje da bi se rekao panični poremećaj. Ne može da imaš jedan u mesec dana da kažeš ja imam paniku. Svako može da dođe u stanje panike, to ti je najveći strah koji si ikad doživeo. Šta je tu problem? Znači, ako si doživeo malo strahova, opet neki jak je najveći, isti đavo. I postoje još neki kriterijumi, 3 telesne senzacije istovremeno mora da se dešavaju, mora da prati kognicija koja je katastrofična i spektra, umreću, izgubiću kontrolu, pašću nesvest, nešto katastrofično će da se desi. I ovo, obično panični napad traje od 3 do 5 minuta u svom maksimumu, posle to opada i može satima da opada, ali taj maksimum plato eksperimentao kao 45 minuta, tako su nas učili. Ja obično observiram kod klijenata da se to meri u par minuta do 10 minuta, ne više od toga, i taj plato onda poče da pada. Znači, panika, anksioznost, generalizovani anksiozni poremećaj, svi oni imaju strah u svom korenu kao glavnu emociju, samo se manifestuju na različite načine. Ako vam se dopao ovaj video, a vi lajkujte, subscribeujte se na kanal, a u komentare slobodno pišite šta bi hteli još da se čuje o bradi, a mi se vidimo u nekom drugom videoklipu. Pozdrav!